U Ludbregu smo. Kam te tak žuriš? Idem slikati. Kaj si pa nora, Po kaj pa rekao si mi da je neki dan slikati? Dobro, odi. Tu boš tako stal. Joj, malo. Dobro. Lemurija. Dobro jutro. Evo, sad malo negdje mu Rajder došao. Kako znaš da bu Rajder? Ne znam. Pa to je Rajder. Kaj on tu dela? Iz njime cigan. Pička mu materina. Ciganček. Ja bi si zadeo. Da bak da ga auto tresne. Ko je ovaj? To je Torino. T-Bone Mendes baš. No, ga vidiš ga znaš. Ja bi mu ga došao ove dole tam nabiti, a kužiš, ne, to je Torino. Najveći Aha, zamešlo, to je onaj T-Bone Mendes, Torino je, beć dole, mrš. Pa ti si ispred mene, Marko. Evo, tu te ostalo pokre benzinske, imaš pare, kupi si neke, aj bok. Buš došao do mene, do grada. Nema benzina za nas dvoje, kužiš, aj bok, mrš 3 metra od auta. Pička materina. Aj bok. Bok. Kaj jeba. Znate dečki, gle, ko je došao, Sriček Kurčina. Vozi me se sjećaš, jebi se. Da, sjećam se ti kaj hoćeš nositi za što pa... Ne, tak sam ti ja inače. Idemo gledat ove momke, imaju lepu riticu. Čekaj, koja su ova trojica? Ova trojica su, evo vozi, znaš. Ovaj ti je prvi Torrent, uTorrent. Ovaj ti je T-Bone Kita, ovaj ti je Jazz Fucker. Pa ti niš ne znaš. Šutim te mudro. Najgori je ovaj Jazz Fucker. Aha, znači moram ubiti Jazz Fuckera. Je, moraš radit za njega, kaj? Ak ti je najgori moram ga ubiti, idem ga ubiti. Ne, čekaj. Slušaj Vuzija. Kaj pa ti aučeš, yo man. Kaj pa ti? Ja gledam ovu iza ženu, niš ne trebamo tebe, čul sam da si ti veliki Jazz Fucker, naklonim se, evo ga, gledaj i ova iza se naklonila. Još prečaj. Hoću te ubiti, došao sam ti tu da te ubijem inače. Stražare, pa ti si baš lepi, tebe muzel, da buš mi sluga. Si čul, ajde poljubi me, popuši ga. Pa ja to ću ubit. Ne, dobar si, ti buš za mene delal. Jebati bok mater. Ajde, bežite cureve, bež. Ajde. Dobro, hoćeš se tu sesti, Morty, ili hoćeš li vani ubijati, ili hoćeš mrtav ležati na podu. I, imaš li svoj izbor? Imaš li svoj izbor? Koga moram ubiti? Samo dođi Simo, sve ću ti reći. Ne moram kurve ubiti. Ne, to je za mene. To ja volim gledat. Popuši mi ga drugi put, bok. Luđak. I sad ne znam kaj moram napraviti. Ali sam ti rekao. Moraš neku kuro spasit, ona je moja ženskica. Znaš. Ja volim i to je moja cura, znaš da imam 1000 cura. Yo man. Yo. I to ti je sve. Nasi se na Šokira ulici. Za popa. Ne moraš. Kaj mi je to s glasom. Tako ja volim dečet s tebe. Joj, jebem ti. Cici, upoznajte, T-Bone kurac. Vođca, morate mi frenda spasit. Toreno. Morate ga najti na bateriji.
Ja. Jesam Števal! Ti si došao na večeru! Jesam te ubil! Umri! Ne me ubit, kaj, pa nisam došao na večer, nema veze, no, kasnim u vremena, pa tek mi je v 7 ovaj rekao, ne, pusti me na miru. Kaj hoćeš, sad te strelilo, gledaj, gotov buš. Trš, gle, mrtav si. Mrtav sam. Shit, gdje sam sad? Sam te pukal. Umri. Ajde, odjebi. Znaš kaj je lepo tu nekako. Ješ kaj problema s menom, a? Ej, dečki. Ste mi nije normalni tu u autu pred ljudima. Pa mir, nejte se jebat. Morate se pevat. Ej, moraš iti raznesti barikade, a mi morali se pevati. Jebem ti Bon Jovi na radiju. Ej, vo kurčino, vidimo se, jel da? Pisti materini. Kaj hoćeš te natučem, a? Sad si gotov. Jebem ti mater, gle novine. Gle, sretan rođendan. Kaj, buš me jebal? Smiri se ti tam policajac. O, kurčino, imam jedan zadatak za tebe. Moraš se vratit u Varaždin. Da. Ej, ti šuti tam, si čul? Ili te mudril, majke mu. Bopičko ba. Nis nije rekao. Vadio, znaš šta, dobil sam epilepsiju. I kaj moram napraviti? Moram budeš! Rekao sam da vtihneš. Moraš ubiti nekog u Varaždinu. Čotilo! Pa kaj evo ti rekao? Moraš ubiti nekog u Varaždinu tam na Bana Jelačića. Pa niš ti nije bilo rekao, ti se dereš na njega. No, bolje nek šuti. Ajde, kreni ili te kvlisnu.